I youtuberi, ja sam upravo importovao slike iz mobilnog telefona, tako da sam sada slobodan da vam demonstriram kako se štampa ekran. Kako odštampati ekran na vlastitom računaru. Znači, prvo kliknete ovaj ovde taster print screen, da se bolje vidi. Na njemu piše print screen. Znači, ovo piše. Mogu da umanjimo. Brat zabava, pa... Znači... PRT SCR. To piše. PRTSCR. Ja ću ovo sada da kliknem. Znači... Sljedeće što treba da učinite jeste da odete u Paint. U levom gornjem uglu vam piše Past. Kliknite ako hoćete opsecite, ako nećete ne morate. I to vam je slikani monitor. Sa njime možete raditi što ćete. Poz i čas.